koje navodno treba da kontrolišu ovaj te budžete raznih zemalja. Odlično pitanje. Odlično mi pitanje. Da, pa mnogi su smatrali još 2008. godine i malo ranije da kriza koja je na pomogu Eurozoni upravo ide ka tome. Da u stvari se koristi ta kriza da bi se napravila jedna vlada u stvari i ekonomska vlada u Evropske unije, praktično da se od Evropske unije napravi jedna super država. I ima glasova koji sad pogotovo pozivaju na to, kao što ste sami sasvim lepo primetili. Znači, ove jeseni, ajde da kažemo ovako, ne možemo mi da kažemo tačno kad će to da se desi, ali u svakom slučaju u tom pravcu se ide. I to jeste cilj tih briselskih elita na prvom mestu. Da li će to oni uspeti da ostvare ovako brzo ove jeseni? Jako teško, ne verujem da mogu tako brzo. Ali da će oni, da su oni spremni na izazivanje mnogo veće krize da bi došlo do toga, jeste. To je da. Sigurno. Da. Da, podsjetio bih i na izjavu François Perrola, Sarkozijevog savjetnika, koji je još 2009. najavio formiranje svetske ekonomske vlade kao efikasnog odgovora na da, ekonomsku sad, krizu. Da, imamo znači, da. I na nivou Evropske unije, a naravno probano je na nivou G20. Međutim, taj napor je delimično propao sad. I, znači, sigurno da zapadne elite to žele. Ali, dogod postoji jedan nezavisni centar, kao što je u Moskvi što postoji, to je nemoguće ostvariti. Da, i još jedno pitanje za kraj večerašnje emisije. Izvolite, u programu ste. Halo, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Stojanka i Šajkaša, pozdravljam vas, jedva sam čekala da počnete ponovo. Hvala. I samo jedno pitanje, da li je moguće da se obistini proročanstvo, da li je Nostradamus ili je tu braća Tarabići? Da će se voditi rat između Rusije i muslimana sa jedne strane i Zapada? Pošto svi znamo da Amerika, ko je Amerika? Da tu nema ni demokratije, to je osvajačka zemlja bila od početka, kad su crnce, indijance proterali. E sad im je zgodno da vode rat preko nas, malog Balkana. A proročanstvo kaže da će se najžešće voditi upravo preko ove jadne Srbije. E da li mislite da se to može desiti? Pa ako to kaže proročanstvo, mi ga nećemo dovoditi u pitanje, niti večeras osporavati, ali ruski geopolitičar Dugin koristi jednu kovanicu The West and the Rest, dakle zapad protiv ostatka sveta, u geopolitičkom smislu, dakle atlantizam protiv kontinentalizma, tako da ovo što ste rekli nije nemoguće, dakle čak što više u Rusiji postoje ozbiljni instituti, geopolitičari, ne samo Dugin, koji govore o Savezu pravoslavlja i islama. Da. Naravno, kao jednoj potencijalnoj koaliciji. Sa zapada se sve čini da tog Saveza ne dođe. Ali ja znam, bar jedna verzija, ona popularna Tarabićevog proročanstva, govori da će se veliki rat voditi iznad naših glava. Znači, što bi praktično značilo da bi mi bili pošteđeni s neke strane i ja se nadam da će to da bude slučaj, iako smo moramo da uzmemo stvar u svoje ruke, prvo na prvom mestu u Srbiji samoj, u Beogradu, da bi mogla takva politika da se vodi. Ali to bi bilo najbolje rešenje. Očigledno je da se pravi sukob namerno, ali ono što je se... Sad, Nostradamusovo proročanstvo se tumače na razne načine. Tarabić i znam da su ovo rekli, da će se voditi preko naših glava. Ali činjenica da je, ajde kažemo, u nekim masonskim krugovima bitnim u Americi, još u 19. veku, krajem 19. veka, se govorilo da će treći svjetski rat biti između, ajde kažemo, zapadnog cionizma i islama. Znači, tad se govorilo, kad se još 30-40 godina pre izbijanja prvog svjetskog rata, se govorilo o tome šta će da bude treći svjetski rat.
i sve nekako ide opet u tom pravcu. Jel zaoštrava se sukob u stvari globalni između, ajde kažemo, islama i ostatka sveta koji jeste, ajde kažemo, uslovno rečeno više zapad. E sad, naravno, potpiruje se vatra pomoću muslimana svuda u svetu, a to se radi iz zapadnih centara, pri tome ne pomoću svih muslimana, nego pomoću jednog vrlo malog procenta muslimana koji se odavno stavio svesno ili nesvesno u zapadnu službu. To se radi. I pokušava se potpiriti i sukob između pravoslavlja i islama. To se radi ne samo kod nas, to se radi i na Kavkazu, to se radi i u Centralnoj Aziji. To je sigurno da se radi. Ali sa druge strane, zaoštrava se sukob između islama, ajde kažemo, i zapadnih naroda u samoj zapadnoj Evropi. Radi se na tome čak i u samoj Americi. Znači, stvaraju se uslovi upravo za tako nešto. Ekstremni islam, fundamentalistički islam, odavno je pod kontrolom zapadnih službi. To ste vi u svojoj emisiji više puta o tome pričali. I to se samo koristi kao sredstvo za izazivanje svetskog haosa. Znači, to je, ajde kažemo, to je ono što nas čeka. A ono što mi najviše možemo da uradimo u ovom trenutku, ako ništa drugo, da postanemo neka oaza mira, ako je ikako moguće. Ali u svakom slučaju, kad bude došlo vreme i ako Rusija bude uvučena na kraju taj svjetski sukob, mi naravno znamo gde nam je i srce i gde su nam jedini, ajde kažemo, pravi prijatelji, šta god bila trenutna situacija danas. Dobro, zahvaljujem naravno na večerašnjem gostovanju, razgovoru pred gledaocima televizije Most. Svim gledaocima hvala na večerašnjim javljanjima, pozivima. Nismo se čuli dva meseca i dobro je da je bilo dosta poziva večeras. 1. je septembar, nova je godina, je li tako? Jeste, nova crkvena godina. Nova crkvena godina. Hvala vam u svakom slučaju svima. Poštovani gledaoci, repriza je sutra u 12.10, u ponedeljak u 17.30 ujutru. I za nekoliko dana ovu emisiju ćete videti i na čuvenom YouTube-u. Dakle, nekako probijamo sve te silne medijske barijere i mogu ipak ljudi nekako da nas gledaju. Javite vašim prijateljima, dakle, da ukoliko nisu gledali emisiju, za nekoliko dana Aleksandra Pavića pogledaju na YouTube-u. Doviđenja i vidimo se za 7 dana.